A koristite ovu alternativnu medicinu? Upoznata sam, ajde malo neki put nešto koristim, tipa srebrna voda recimo. Kad sam ja to popila, meni je šećer skočio gore. Nego što znači, dali ste 9000 dinara i skočio vam je šećer. I skočio mi je šećer. Eksperiment je pokazao da će se ljudi zainteresovati za lek koji se prodaje na gajbici. Ipak, koliko god bolest bila teška ili muka velika, zdravlje i život nemaju cenu. Zato, čuvajte se. Kontrola alternativnih lekova u Srbiji je rigorozna, ali povremeno se dešavaju afere. Pokušali smo da vidimo koliko je lako prevariti ljude ukoliko im je zdravlje ugroženo. Nabrala sam žute cvetove domaće forzicije. Reći ćemo im da je u pitanju lekovita biljka iz Sibira. Da bi prevara bila uspešna, na sklepani plakat smo stavili rusku zastavu, jer javnost u Srbiji najviše veruje Rusiji. Iz istog razloga spojili smo nespojive simbole pravoslavnog hrišćanstva i slovenskog paganizma. U drugoj tegli smo pomešali ledeni čaj u dva ukusa. Tezga je namerno napravljena da bude sumnjiva pažljivom posmatraču. Želimo da ukažemo na opasnosti koje vrebaju od neproverenih lekova i magičnih eliksira. Dobar dan! Radimo promociju sibirske forzicije. Ako želite, možete, evo, pokažemo, nećemo puno. Ste čuli za aroniju možda? Jes. E pa, ovo je još dosta bolje i jače od nje. Od toga, jel? Jes. Jako je srodan našoj forzici, zapravo veoma sličan, evo, probajte. Veoma sličan. Potpuno sličan. Potpuno s tim što je mnogo jači. A to se uzima? Kao čaj. Kao čaj? Kao čaj, ako hoćete, evo imamo... A naša forzicija, da li je... Naša forzicija je slabo. Ima ona nekih lekovitih substanci u sebi, ali je slabo to. Klinička istraživanja Univerziteta Moskve i Univerziteta u Jekaterinburgu, znači ona je pre svega jako veliki antialergen i ubija gram negativne bakterije. Deluje na viruse, naravno ima i to neko toksikološko-antitoksikološko dejstvo, i pomaže pri svim zapaljenskim upalama. Primer, zaboli vas zub, upali se onako, znate, onda će lekari da vam kažu nemojte da pijete analgetike, šta ja znam, stavljajte led, bla, bla. Znam, poznato mi. Ona to, kako bih vam rekao, suzbije. Dobro, je li to ima kod nas da se kupuje? Ima. Znači, varijante, evo, ja ću vam dati sad. Ne, mislim ovo da... Probate, znači, prodaje se po uzećem. Znači, vi date nam adresu, mi vam pošaljemo ček. Mm-hmm. Kad nama stigne uplata, vi dobijete... Ako koristite aroniju, ovo je mnogo jače. Čula sam za aroniju, za ovo nisam. A koristite ovu alternativnu medicinu? Upoznata sam, ajde malo neki put nešto koristim, tipa srebrna voda, recimo. Srebrna voda. Koliko novca dajete? Da naučimo čašu. Ne dajem nešto previše. Ne znam, ne baš. Iskoristite ono što aronija nije lekovita kad se gaji ovde, ali kad se gaji u vladnim predelima. Kad se gaji aronija u Rusiji, onda super. Sad ja vidim forzicija. Nisam vidio njihovu forziciju sibirsku, ali znam da sad ta sibirski se jako puno ima i gelovi, i šamponi. Kad ne smem, kako što uzmat bez lekara? Bez lekara, vama treba lekar za to. Ja imam... Dobro, gospođo, samo ovako, znate, ovako, prvo da vam čestite. Tako je, bravo. Zato što ovo nije nikakva forzicija, ovu forziciju smo nabrali tamo. Ne, nabrali smo tamo iza ćoška. Tamo je kamera u jelci. Eno je kamera skrivena. Lepo i verujem da imate već neke uplate. Ne, mi nemamo uplate, mi radimo samo eksperiment. Upravo da, ne da svima na kraju kažemo da dobro, se paze. Naravno da kažemo. Da se paze i da... Prevarant ima na sve stvari. Jest. Pogotovo starijim ljudima koji imaju male penzije. Inače, mislim, primanja u Srbiji su mizerna, a prevaranata na svakom ćošku. Veoma dobra ideja. Ja sam dala 9000 za to. Ja sam sa njom i popričala i rekla sam joj da sam ja dijabetičar, znači da imam šećera i to. I ona nije smela meni to da. Da, znam. Kad sam ja to popila,
Meni je šećer skočio gore. Nego što znači, dali ste 9000 dinara i skočio vam je šećer. I skočio mi je šećer. Eksperiment je pokazao da će se ljudi zainteresovati za lek koji se prodaje na gajbici. Ipak, koliko god bolest bila teška ili muka velika, zdravlje i život nemaju cenu. Zato, čuvajte se.